Da li vi imate skrbništvo nad djecom? Potpuno, znači, komplet, jedini ja. Dobar dan. Ništa, znači, majka? Ništa, ona je suski već. Goni se za alimentaciju po godinama, ali to mene zanima, pošto nema ona. U dubokom potoku kod Srebrenika žive dva preslatka dječaka sa ocem koji se brine o njima. Onim je i otac i majka, mi smo, dok smo čekali oca koji je išao na dnevnicu od čega hrani svoju djecu, porazgovarali sa ovim dječacima i saznali da imaju 7 i 9 godina i da se zovu Muhamed i Rasim. Obojica idu u drugi razred, a često dok otac radi, ostaju sami jer o njima nema tko drugi brinuti. Otac ova dva mališana nam je rekao da je to njegov najveći problem, što često djecu ostavi same dok ode brzo zaraditi nešto i vas da je u brizi da li je sve u redu. Lako nije, govori nam Resko, ali pomoć ne može da traži i da moli. Neka dobri ljudi prepoznaju, ako prepoznaju, šta nama treba. Ja nisam navikao tražiti, govori nam ovaj radišni čovjek, dok suza u očima treperi. Resudin Vejzović, iako s bolovima u nozi koju je prije par dana opekao vrelom vodom, radi. Nema taj luksus da odbije dnevnicu, pa je s jedne takve upravo došao i rekao da je zaradio 10 maraka. 10. Ali pošteno zarađenih maraka. Resko, svaka ti čast. I zaslužuješ da dobri ljudi uskoče i pripomognu kako bi se prostorije u kojima ovi dječaci borave uredile i postale pravi topli dom u kojim će te oni čekati, uz možda poneku ostvarenu njihovu želju. Pogledajte i ovu životnu priču. Škola je donirala ona vrata ulazna, a ovo je sve zahvalan sam Orlagić. Selma, znači Selma je stiropolu, ja sam tu malo, ja vidim. Onda imam čovjeka tu isto, kod koga, lepo, sad sam baš bio uvijek 10, 5, 20, 15, kako kad, nešto zaradim, ali ne mogu, ni pusti same da idem ja rad, ali... Refko, kakva je vaša životna priča? Kako je došlo do toga vi sami sa vašom djecom? Pa znaš kako je ovaj... On je sad 2 mjeseca ostao, Muhamed. On sad ima 7 godina, je li tako? Ja. Bila da... Koji si? 13, tako. Pa moraš tam neke stvari. Tad je Rasim, on je stariji, imao 2 godine. Ja. Da. Ono je došlo meni jednom gore, 6 mjeseci, a prije toga ta famozna gospođa moja, ona je njega ostala, znači, 2 mjeseca, on je imao skoro 2 godine, oni su. Ali, šta se dešava? Ja imam posao, ja mogu raditi gdje hoću, imam, stvarno imam pomoći, imam, sve imam. Nekad i vani odim, znači, vani vozim. Nije radim na čuvaj nekom, ja faktički meni ostavim nešto malo para od te zarade, ja moram platiti neko čuva. Eto, mislim... Vi se snalazite uglavnom, te, da. Pa, snalazim. Da, vi radite i kad vas ko zove i odete i sad pa, se ukažete. Pa ovdje to svi znaju. Da. To ovdje svi i radne znaju. I rekli su nam da kuk ste vi prijatelji. Kako se navorac, ja ustajem svako jutro u 5:30. Svako jutro. Tako je, sam 4:30 budan. Da li sebi čistio snijeg ili da li ne bio snijeg, nešto radi. Ja ne mogu gledam i njih. I onda odem par sati nešto da radim san. Djeca su tu. Mali su. Napravim problem. Napravio, djeca su tu. Opet se razumijem. Imam dole kuću isto. Napravio sam to dok mi mate živa bilo u Gornjem Rahiću. To je nagruba kuća. Znači, samo vozi dana i ja sam pokriju kada je umrla mati. Kraju. Sada je propuli krov i sve. Ta nova kuća, je li, ja. Ta kuća koju ste radili pa u Rahiću. Ja, jer ja sam krov napravio. Dobar je krov, ali, Bože moj, vrijeme uzme svoje. Vide, vidite, godina.
I taj problem dešava tu da ja sad, vidiš, uvijem prost, pravim ovdje, jer ovo je očevno. Da. Znači, tam se braća, gore brat. Imam dva brata, sestra je dole u Rajiću, ja sam kod nje isto stanovo živio. Ona mi čuva i djecu i svega tu ima. Ali, zašto ja jednostavno ne mogu zakon ja dotjerati. Ne mogu. Ja sam vrijedan. Ja vam mogu nogu pokazati sad. Ja sam otišao opet. Se radio da je smarak sebi. Sad, kad ste vi mene zvali, ja sam otišao da je smarak sebi. Da, to je bilo sve. Ja vam lula. Ne odbijate ništa. Ništa. Bože, sačuvaj. Ali, neke stvari, ne mogu promijeniti. Ja imam, opet se zapaljen, u svakom slučaju. Ova Dragići, Selmi, ona je donirala mi stiropol i to sve. Ja sam radio, pomogu mi je taj komšija. Sad ima Zović, oni svi su došli, isto zajedno sa mnom radili, polijepili stiropol sve, ali ja sam stao. Šta bi onako dobro došlo vam sad za prvu pomoć? Kakav vam je šporet, vidim imate neku malu peć, da... Šta sve, Refka, onako vi smatrate da treba, onako, bar za prvu pomoć? Ovako, svako ko bude gledao, nek vidi šta mi treba. Ništa više. Ništa, nemam želja. Ja imam dvije želje, vidim. Ništa. Vaše želje da su, jeli, živi i zdravi. Tako je, daš. A onaj ko vidi tu šta treba, ja mislim da će pravi son vidjeti. Vi svakako znate u šta bi uložili, jel tako, to je da se ovo sredi malo. Pa normalno. Da vaše djeci bude i toplije i normalno, pa jeste, dobrije. Pa jeste, pa normalno, kako da ne. U isto je ta kuća mi dole propada. Ja sam mogu tu kuću prodat, da. Mogu sam je prodat, imao sam ponuda, imao sve, ne. Ne možete, ja. Ne možem, ja imam dva sina. Ore, ja ne, znate. Nešto. Toliko što je moj baba mene ostavio, pa bar ove dvije sebe. Danas ovu kuću teško, jel tako? Pa onako, ne želim da mi se tako loše osjećate, bit će to sve bolje. Evo, danas ovu kuću, kako sam ja shvatila, dijelite sa vašom dvojicom braće. Oni su na trećem i drugom spratu, vi ste u ovom prvom, odnosno u prizemlju. Dvojica smo u prizemlju. Dijelite ovaj sprat sa još jednim bratom. To dobro. Je, ja imam samo tamo kupatilo i tamo sam ostavio za kuhinju. Dobro, znači ima još neki možda ulazi, ovamo, ili? Tamo, evo iza ovog zida odmah je tamo brat. Dobro. Ali, mislim, nema tu problema, ali jedna stvar, djeca kuće svoje, znači djeca sobu se. A ja to ne mogu, jednostavno ne mogu da izađem na kraj, ne mogu da odim da radim, jer to je opet kanal, dijete. Ne napravi problem veći nego što sam ja zaradio danas. I čemu to vodi? Teško je odgajati, jel da? Djeco, sami ste, još pri tome otac, brinite da zaradite, da donesete, da ih prehranite, oni su dječaci, pa, veseli, nemirni. Gleda, dva mjeseca imao. Da. Momak, sa mnom. Momčina danas, jeste. Muhammed. To. I raz. Nije treba pitat, baš. Koji ne odgojio? Oni su meni već rekli, njihov babo s vama žive i ja njih samo moram da pitam. Koji je od vas Rasim, a koji je Muhammed? Ja sam Rasim. A Muhammed je? Znači ti, koliko godina imaš Muhammed? Sedam, a ti Rasime? Ja imam 9. Idete li u školu? Da. Koji ste razred? Drugi. Ti? Drugi.
Kako obojica drugi? Isti, zato što sam morao, ali nisam mogu do rodne listove, zato sam ja rekao, baš to neko, da. Neko pitu. Da. Baš u vestove. Ovaj. Ja sam bije skoro 3 godine, znači, tražio da rešenje da rodne listove nisam mogu. Ne mogu bez, kao, da utičnem mami. Da. E sad. To god sam radio, zaradio, ja sam trošio na to, na to, na to. Izgurao sam to, hvala Bogu. E, ali nisam mogu upisao u školu. I nisu na vrijeme tako ni upisani. U školu, da. Da. E, kad sam dobio sve to, onda sam musao upisao. Pošto ja sam u distriktu. Da. Prijavio. Ali, nemam ja gdje dole. Ja imam sestru dole. Ja gdje dole, nije mi kuća sređena, nije tu ništa. Da. Ali, a imam ovdje, kažem. I ovdje sam, nekako sam tjerao da to riješim i, hvala Bogu, krenim se od bojica. A oni ovdje idu u školu Duboki potok, ja. Da. I obojica, znači drugi razred. Isti razred. Da, da. Moram da vas pitam ovako, da li vi imate neku želju da nešto imate i tako? I koja je vaša želja, ha? Ja volim da imam svoj sobu i da imam laptop, da imam pa sve što treba i za školu i to. A to ti je li da treba sad, pošto imaju ono online učenje i to, da laptop ili tako računar neki? A ti, Muhammede? I ja. I ti bi volio. A da li bi onako neku igračku možda htjeli, ha? Volite li vi fudbal možda da igrate? Volite. A neki možda drugi sport, da li volite više ili? Ja volim košarku. Košarku? Je li imate drugova i drugarica? Pa imam. Imate. Igrate li se ovako vani s djecom? Volite li sankanje? Da. Ja sam sino bio dugo. Dugo? A ja bio kod kući. Jedan je malo znači kasnio, a? To su te male, slatke muke koje vama zadaju glavobolje i probleme, jel da? Teško je. Baš, da. Neko. Jednostavno, ja kažem, ne mogu otići. Imam posla. Ja imam. Govorio sam malo prije, ali ne na njima. Ko se brini to njima? E sad, tu je problem što se dešava kad ja ne radim. Ne radim, izađem malo. Znači, vidiš, ja sam vam najavio da... Da, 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 da. I kaže, tako, tako, dobro, ajde, ok. Ja sam gledao da što prije tu odim da završim. Jedna stvar druga. Ako ja odim taj sat, jedan ode se igrati. I nema ga, ja ne moram tražiti primjer. Ali sad, u svakom slučaju, ja živim za njim. Moje zakon, moje sve. Samo oni moraju mene malo razumjeti. Po tom pitanju vremena. Da. Igre i svega. Da otac ne brini, yes. Vi morate da se javite, da se vratite na vrijeme. Pa opet novi dan, pa nova igra. A ne da napravimo neki haus u kući. Znači baba ugrije kući sve i kaže, eto mene 15 minuta. Ti odeš od kući. Odeš. Masni, ostaviš vrata skroz otvore. Čekajte, ja sam ugaljuzio na vresu. Na vresu sam ugaljuzio. Još čovjek, to nisam platio. Platio. Imate, znači, imate li drva? Jeste li obezbijedili drva? Ne. Niste, samo ugalj za sad. I to kupili ste na vresu. Na, da. Znači... Refko, oni zapravo dok ste vi na dnevnici, dok odite negdje da zaradite, ostaju sami, ili tako? Po većini. Da, da. Ova stariji pazi malo na ovog mlađeg. Pa i mlađi na starijeg. A, da. I tako znači, dobar Muhammed, a, pametan, da, ipak. Još nisam od problema, znaš što se tiče neki veliki, ja stava uz petada, sebi malo prst, sad. Neće sigurno više. Neće više, jel tako? Opasne su mnogo petarde, nisu nikako za djecu. Ali što se tiče ovako, znači, djeca se perfekt. To...
sve ovo što mi priča. Pitajem posle, kasnije, posle šest ponovite. Da. Ovo je stari, on pesme su za 15 minuta na uči. Znači, mnogo pametan, bistar, da? Ovo je manji, moj direktor. Kako direktor? Sutra će on vama da vodi financije. Ako u financijama, parama. Sve je rešava. Je li, Muhamede? Ma super, možeš i meni da pomogneš, meni matematika nije jača strana. Hoćeš me naučiti nešto, pokazat mi. Kažete, za naše gledaoce, oni su evo imali priliku pogledali, poslušali ovu, bome, tešku životnu priču. Vi ste sami samohrani otac sa svoja dva malodobna sina od 7 i 9 godina, živite u poprilično, nažalost, ne baš uslovnoj kući. Mi se nadamo onako da će se i ovaj put naši dobri ljudi, naši gledaoci, dobri ljudi širom svijeta, ljudi velikog srca odazvati i prepoznati, jel, šta vama treba, jer ste veoma se skromni. Nemate, zapravo niste nam ništa onako rekli otprilike šta bi tu trebalo da uradi se. To se može vidjeti iz ove priče, iz kadrova koje ste pogledali. Dragi gledaoci, evo Revko, mi se nalazimo ovdje u Dubokom potoku, jel ima još neki naziv ovo mjesto ili tačno Duboki potok, jel? Duboki potok. Da. Kod Srebrenika. Prvi je bio Brus 18, sad to je dok je Tito bio. Da. Evo. Sad ima jednu stvar da kažem. Da, izvolite. Ništa ne tražim, ni od koga. Znači ništa. Svako će vidjeti ovu priču. Ko se nađe u toj priči, ja ne tražim nijedku ništa, da sad kažem, daj molim te, ne, ja ću nastaviti, ja ću opet nastaviti živjeti, ovako. Da, jer vi ste i do sada živjeli i hranili sami, hranite vašu djecu i Bogu hvala, kako je tako, ali živi su zdravi i tu ste vi sa njima i oni uz vas, imate jedni drugi i to je ono glavno što bi se reklo i najbitnije. Oni su vaš, kako nam rekao ste, razlog za život, ali i razlog i sve, za borbu i sve. Jeste teško. Da. Ali bit će lakše, ako Bog da. Ja kažem, nikom neće da se molim. Razumijem. Hvala. Veoma ste dostojanstveni, da, i bilo vam je teško da pristanete na ovo. Ja sam to shvatila, mi smo nekoliko puta razgovarali, ali zaista vaša sestra onako javila se preko neke poznanice koja i ona je onako stupila u kontakt sa mnom i kaže, da li bi bilo moguće, a mi bi već njega nagovorili. On nije takav, on ne traži pomoć od drugih, ne očekuje, ali mi vidimo, osjećamo da se njemu treba pomoći, bar zbog njegove dječice, onako da imaju nešto uslovni tu. I kažu, zaista se bori i kako da se ne odazovemo? Mislim, dva puta mene sam pitala, zapravo drugi put, ajde, ja sam pristala. Jednostavno nisam naučio. Da. Nisam to naučio. Jer nisam nesposobno. Da, da. Sposobno sam se zaposlio, jedno imam problem, znači ne mogu. Ne možete baš dođete daleko od negdje i da baš da. Jer, a vozite je li kamion? Ili? Vozim sve. Imate dozvole, imate sve to. Sve ja imam. Da, ali sve. Vi ne možete naprijed odjeti na neku turu koja bi zahtjevala da vas nema 7 dana jer vi nemate gdje s djecom. Pa ja sam tako bio, ja sam malo prije pričao. Da, jeste. Ja sam bio sam u Švedsku. Ja ostavim djecu na čuvanje, ja što donesem para, znači ostaje mi 50 eura. Gdje sam ja bio 15 dana? Da, to nisu baš ni neki... Pa za, nisam ni vidio, nisam bio s djecom, nisam donio tu djece nešto. To je. Da. A što im donesem stvari ovako, onda kad krenem od tu, ja, to je sve. To je to, znači. Evo samo da kažem našim gledalcima, kontakt, broj jel, telefona na koji možete kontaktirati Refku, odnosno vi se zovite Resudin Vejzović, 061-933-070. Šta mi treba? Neko da mi čuva djecu, ja mogu raditi.
a djecu na putu i ostavljati po putu. Nisam na to osoba i ja sam naviku. Rad. To je to. Ništa ne treba da ti meni sad izdaviš džepa. Evo ti ga. Pa čekaj, to može danas traje. Jes. A sutra? Jes. Šta ćemo sutra? A ja se odvijek od posla. Ja ćem tu uživ, ono, stvarno se i ja. Momci. Hajde vi, igraj se.